Dobro ljudi, počinjemo da nastavim dalje. A vidite, taj kostim, to, taj kostim. Čekaj, sam sekund vidim. Sada, čekaj. Vidite, taj kostim, i ovaj. Oni po meni ne može. Ovo mi je najjači. Ovo kostime možete da listavate koji festivali kostime. Imat ćete sve ovo festivali kostime. Možete iskoristiti i bit ćete veoma jaki. I dobro. Zato se mi nastavimo s našim borbama. Nadam se da vam se svidao prethodni dio. Tu sam mi se završila s njim. Mogu se imati duže od 10 minuta. Pravno, zato što snimam s Bandicamom, a nemam full verziju, imamo to. Tako to. Evo, kad smo dobili jedan prst. I onda stavimo prste narede. Posle ove epizode ja ću malo igrati ovo. I onda neću. Sačekajte samo stopu, naravno nešto zapišem tu. Tako. Sad kad se uradimo, idemo dalje. Idemo narod. Evo sad možemo ići tu. Evo, ovo ću bukati kao jedna epizod, mislim što je dalje govorila. Znači onako, vidite, upozorenje, što je trebalo skapiti s našom dušom, kako bi bilo bolje nosi, kako bi nam oni više znali. A sad sam potom kako radi princip strane. Evo napadimo ovoga, počeva. Recite u komentarima ako želite da mi pokažem moj pravi account od ovoga i nisam nešto dobar, počeo sam ovo igram pre nekoliko dana. Zapravo ja sam ovo prvi put počeo da igram pre 3 godine. A ako snimite se koliko ja godina imam, ja imam da sam 13 godina. Izvinite, sad da pođeram. Evo ga, ljudi nasilim. Ako snimite se koliko ja imam godina, ja imam 11 godina. I to napunio sam skoro 17 godina, pre mesec dana. A valjda se znači svako je mesec, decembar. Evo ljudi, a sad ćemo da pojedemo nešto. Samo da se očitamo. Što mi je lago, brate, lago što snimam, ali ne već. Možda sam se uvijek, kažite mi kako moj pravi account, kako vi to budete želeli. Ali ako ne budete želeli ništa, ako bude jedan samo komentar da želite, ja ću vam pokazati to, bez obzira što i drugi ne želi. Iako baš iznimno, ja ću vam pokazati to. Sad sam slušan. Ljudi, mislim da polako trebalo da završiti na epizodi. Ali ipak ne znam. Ali ne, evo, još jednom sam se borimo. Mislim trećemo na drugi nivo, no već. Mislim, čipa ljudi. To bi trebalo što da vidim. I dobili smo skoro. Evo, još jednom smo nevidimo. I da prekidamo ovo snima. Znam da sam ne čuo baš dobro u snimcima, ali što se ja lesnem mikrofon i onda... Kako sam sad krenuo snimam na kompjuteru, dobio mikrofon prvi 2-3 mjeseca. Evo tako. Onda ja sam dobio mikrofon. Tako. Dobio sam mikrofon i onda sam se spremao polako. Ide programe i sve. Spremao polako, razmišljati kako da snimam.
Tamo nije bilo malo dugo klipova i onda je bilo vreme. Ja sam vidjeti koji klip. Vidim sad ćemo izbaciti i sad ću izbaciti klipove. Onda ću trebati nešto. Tako ću vam da sam ovo čitali mnogo sportova. Ali ne znam zašto. Ne znam, ljudi. Našli su želi ove dve epizode, ova druga je mnogo kraća nego prva. Ali ne, našli su želi ove dve epizode, za sledeće epizode mi ćemo vidjeti već drugi treći nivo, pa ćemo vam pokazati šta ima u areni. Arena nivo 2. Evo, našli su živovi i to bi bilo to za ove dva mala kratka klipa. I hvala na gledanju i do sledećeg videa. Ćao!